Sada sam rekao i skuplji, ja bi pristupio. Hvala gospodine. Čine. Ao, vidio sam to snimak. Uzmi malo više. Da jedemo. Koliko ti je kulen? 1700 je u štadu. Zoli, da probaš nešto. 600 dinara, ove dve vrste i ovu prodajemo po 1000. Koji da probaš? 600 dinara, ovdje, izvolite. 600 dinara, bela sa... Sa malo mesa. Ovo za sarmu, za prženje, za šta god. Preko krompira. Jeste, mi smo ovdje što kačarevci. To bi rekli, kupujmo domaće kod kačarevaca, izvolite.